Utihnuo je i najlepši glas Srbije. Merima Njegomir je sahranjena danas na Novom groblju u Beogradu u Aleji zaslužnih građana. Prethodno je održana komemoracija na kojoj su se od legendarne pevačice u prisustvu porodice oprostili njeni prijatelji i najbliži saradnici. Draga Merima, danas zbog tebe plačem i kad suza više nema, jer za mene si uvek bila. Neka ti je večna slava i hvala. Draga Merima, hvala ti za sve što si ovih godina radila za mene. Hvala ti što si bila moj drug, moja kuma, moj sagovornik i saputnik. Hvala ti što si svojom pesmom donosila radost na moja slavlja. Hvala ti što si uvek bila tu kada mi je bilo teško i na kraju hvala ti na muzici. Kad prihvatim činjenicu da više nikada nećemo popiti kafu, morat ću da postanem tvoj obožavalac i da provedem još mnogo noći gledajući te na snimcima kako pripadaš večnosti. Hvala ti. Brojni poštovaoci lika i dela Merime Njegomir došli su kako bi njenoj porodici, sinu Marku i ćerkama Ljubici, Jeleni i Milici izjavili saučešće. A najemotivniji moment bio je i dolazak Merimine sestre, Nine Pavić, koja je uprkos lošem zdravstvenom stanju došla da isprati svoju Meri, kako ju je zvala. Uz pesmu je živela, uz pesmu je i otišla. Tamburaški orkestar pratio je Merimu do večne kuće, a uz zvuke njene pesme Zbog tebe, uz jecaje i suze njene porodice, ispraćena je na večni počinak. Merima draga, porodica, prijatelji, kolege, svi zaposleni sa RKS-a, Kvartet Osnova, Srbije. Tiho noći ispratile su Merimu Njegomir na onaj sve.